varioca koji će da bude izložen. Svi su čuli da to i to je nešto što nam drastično može uštediti energiju. Nadam se da ćemo vidjeti nešto će nam drastično pomoći. Svaki naš uređaj će komunicirati sa svim ostalim uređajima i na tome, tako da jednostavno to je nešto što je definitivno potrebno. Drago mi su zakoni promenjeni da se... Ostanite, jer mi želimo da se zahvalimo lično. Sa nama je generalni direktor gospodin Roland Pokari, koji će biti... Zahvalnicu sa kolegama iz Artur centra Novi Sad i Pravnog fakulteta i na ovom danas događaju, ali i u buduće, tako da bih molila... Izvolite. Idemo još jednom. Hvala vam.